Pozdrav dragi prijatelji, ja se zovem Dejan Stanković, a vi ste na kanalu Hairstime Stanković i danas je tema komunikacija i kockanje. Dakle, ljudi sa kojima se družimo, radimo, sarađujemo i čujemo se telefonom, uglavnom imaju jako lošu komunikaciju u članovi porodice sa osobom koja kocka. Dakle, a komunikacija je jako važna. I komunikacija se ne meri samo u kvantitetu, dakle koliko vi razgovarate, nego i o čemu razgovarate, dakle i taj kvalitet same komunikacije. Sada, zašto vam komunikacija nije dobra, to je jako važno. Nije vam dobra iz više razloga. Prvi razlog je osoba koja kocka bi volela i radi na tome da svi u kući budete nekako posvađani. I da kad razgovara sa tatom, da nekako govori ajde da mama ne zna, da samo ti i ja to znamo, da je ne bi nervirali, a onda kad iscrpi tatu kao sredstvo, onda prelazi kod mame, kada ne može sa roditeljima, pređe kod sestre, kada ne može sa suprugom, prelazi i tako dalje. Tako da vi u globalu budete razbijeni i budete svako na svojoj strani. Sada, osoba koja je u problemu sa kockanjem ne može da komunicira iz prostog razloga što ona celog dana, znači 24 časa komunicira sama sa sobom. Kritikuje sebe, pravi kombinacije sebi, od koga da pronađe novac, šta da kaže tom kamataru kome treba da vrati, šta da kaže na poslu zašto nešto nije uradio, šta da kaže, i on je celog dana u sopstvenoj komunikaciji. Jednostavno, bez obzira što je sam možda u sobi, on nema vremena za vas, jer je jako prezauzet tom komunikacijom, kažem, unutar sebe. To je jedna stvar. Druga stvar je da vi iz najbolje namere, kada pokušavate da komunicirate sa njim, komunicirate tako da, na primjer, pitate sine, kako si? A on u vašem pitanju prepozna da li si bio da se kockaš, znamo da si bio, jesi opet uzeo pare, nemoj, molim te, više smo izludeli od tebe i tako dalje i tako dalje. Znači, ako već i želite nešto da razgovarate sa njim, razgovarajte, ali da to bude autentično. Ako vas zanima zaista kako je, onda pitajte kako si. Ako vas zanima da li je kockao, pitajte da li si kockao. Ako vas zanima šta god, pitajte to. A nemojte da pitate, dakle, maskirana neka pitanja koja iza kulise u stvari treba da budu prava pitanja, a ne kako ih vi prezentujete. Jer oni to, ponavljam, prepoznaju i onda beže iz te komunikacije. Beži zbog toga što im je fitilj kratak i jedna opcija da beže, da ne bi došlo do eskalacije komunikacije, odnosno do svađe. A kada ne beže, kada ne mogu, onda vam odgovaraju kratko, ljutito, ne žele da komuniciraju i to vam pokazuju na taj način. Upravo, dakle, između ostalog, zbog te loše komunikacije se dublje i dublje ulazi u problem. Jer kao da niste na jednoj istoj strani, kao da ste na dve različite sukobljene strane. Zato vama potrebna pomoć, dakle, da bi mogli i tu komunikaciju da izgradite na način na koji treba, dakle, ona da se odvija, a jedna od najvećih grešaka je ta što vi uglavnom kada uputite kritike, dakle, to su kritike na ličnost, a ne na ponašanje. I onda jednostavno kažete, ma kako ti možeš, ti kockaš, ti si glup. Šta to znači da je glup? To mu prevedite. Ili ako kažete, ti ništa ne znaš. I ako on kaže, pa znam da zapertlam pertlu, znam da otvorim vrata, znam da upalim svetlo, znam gde je izlaz, znam gde je prozor. Znači, on je srušio to vaše, ti ništa ne znaš. Znači, konkretno treba da kažete i treba da akcentujete nekako to ponašanje i šta vama smeta u tome. Znači, ovo samo hoću da vam kažem koliko grešaka ima u nekim
potpuno na izgled nebitnim stvarima i gde vi kao roditelji onda podržavate i pospešujete kockanje. Da ne govorim o onim osnovnim stvarima o kojima ću da vam pričam u narednim mesecima, a to je kako da se odnosite prema dugovima, kako da razgovarate o, ne znam, njegovim ambicijama. Evo pitanje, da li ga možda poredite sa nekim drugim? Vidi ti ne možeš, a vidi kako on je tamo, on je, a ti si bio pametniji 10 puta, a on nije, vidi i tako dalje. To su sve štete koje vi pravite svakodnevno. Naravno, vi niste odgovorni do kraja za njegovo kockanje negde jeste ili nije njegova stvar, ali u globalu sigurno mu ne pomažete, već mu odmažete. Ja bih volao nakon ovog videa da se malo zapitate da li zaista grešite ili ne grešite i zbog čega još uvek niste rešili problem, a da pritom ne upirete prstom samo na njega, nego da malo pogledate sebi u ogledalo i pitate, ok, a gde je naša odgovornost zato što smo 5 godina ili 10 godina u kandžama kocke. Veliki pozdrav od mene, ćao.